Stvarno mislim da je jako važno da ljudi slobodno mogu da izraze svoju političku volju. Ja iskreno da vam kažem, ja volim da idem na izbore. I mislim da svako treba da ide na izbore, da glasa i da iskaže slobodno svoje mišljenje. Šta je razlika odnosno na april kada su izbori bojkotovani pa se došlo do faze peticije? Pa to je sad, mislim, to je sve pojedinačna stvar. Tako da ja mislim da to ljudi bi trebali onda pojedinačno da se izjasne. A ja lično mislim da treba ljudi ovdje da dođu da potpišu ovu peticiju, najiskrenije. To je naša dužnost pre svega. Iskreno, manjina da vlada većinom na severu ne ide, nije regularno. Tako da se nadamo da će ovo nešto da promeni. Ništa politički, čisto građanska dužnost. Čega ste danas ovde, potpisali ste peticiju? Zato što se ne slažem da neko bude predsjednik opštine, a nema apsolutno nikog iza sebe koga legitimiše da bi to bio. I nije trebao da bude tu. Naša greška što nismo izašli na izbore i što smo dozvolili da on uopšte uđe u te prostorije koje mu ne pripadaju. Ono što jeste jako bitno, bitno je da su građani informisani na vreme. Građanima je rečeno od kada kreće peticija, da li su se oni organizovali, kako su se organizovali. Meni lično to nije toliko bitno. Bitno mi je da ja vidim da građani zaista imaju želju da smene konačno gradonačelnika